progovorila o dvoličnosti u kući. Nakon emisije pitanje gledalaca Jovana Tomić Matora ušla u sukob sa Dušanom Tomićem Šanom nakon što je pri završetku sastanka izdano mišljenje Jovani Cvijanović i njenom ponašanju prema Marku Njuševiću Janjušu. Ja ne mogu da verujem da svi vi imate mišljenje da ćutite. Ti meni govoriš da sam ja dvoličana, nemoj da ti je mater. Ti na pitanje za Jovanu treba da kažeš da je fejka, rekla je Matora. Ja sam svoje rekao, a vi me niste shvatili, rekao je Šan. Što se sada nisi javio da kažeš to, upitala je Matora. Ja imam pravo na svoje mišljenje, na način na koji ja hoću da ga kažem, rekao je Šan.